baš bila kiša. Da, vidim, pošto taj ciklon Viktor ide sa zapada, severozapada, onda je... Pa jeste mi juče došli iz Toronta? Dobro. Naravno se će biti lepše vreme, mada vidim da je neki bojazan od vanrednih situacija u... Pa da, sad je što, ovo je šta boli, premijer predsjedava.